Dobar dan gledalci, otvaran je novi YouTube kanal Donja crta El Marić i Fikus. Najluđi u Beogradu i u Srbiji i na Balkanu, ma kakav baka prase, ma kakav žota, samo hejt, samo hejt, samo hejt. Spremni smo za sve vaše challenge i zadatke koje budi trebali da se urade. El Marić kao glavni gost i režiser ovog YouTube kanala, zajedno sa mnom ćemo raditi veoma, veoma čunovate stvari. Sve vaše zahteve i prohteve ćemo ispuniti. Tako da... Vaše je samo da gledate, ne morate ni da lajkujete, ne morate ništa. Ništa, alo. Ništa, alo. Ništa, mi ne živimo od YouTube-a, mi smo milioneri. Mi smo milioneri, tako da nama ne treba to. Možda vas hejtujete i eto, toliko od nas. Samo hejt, samo hejt. Za ovaj prvi video, čekamo vaš subscribe da nam kažete... E, to će da nam bude uvodni. Samo hejt! Ne. Hello beautiful people! Nemoj bre, evo opet moramo iz početka sad, nemoj da ga reklamiraš bre. Tako da, bacite neki subscribe da znamo koji challenge da bude sljedeći. Koji želite prvi da bude. Hvala još jednom i čekamo vas. Samo hejt!